kažem da je velika čast što sam primio ovu nagradu od Emira Bekića, jer svi znamo ko je on i velike potrebe za dalji rad. Veoma teška godina bila, izuzetno naporna. Da, da, mislim, to je verovatno put do nekih seniora. Bio sam na puno turnira po Evropi, dosta putovanja i sama činjenica da sam upisao fakultet je doprinela tome da bude još teže. Tako da, da sam izdržao ovo i nadam se će da bude mnogo bolje 2014. godine. Ambicija ima mnogo za 2014. da izvojimo makar dve. Da sazim za seniorsku reprezentaciju dovoljno i ako Bog da, da odem na Evropsko prvenstvo pa da probam tu da dam sve od sebe i da ispravim neke greške koje sam ove godine imao. Ova Božićna škola je predivna, posejali smo seme i ja se nadam da će novih Uroša i Tika biti. Sigurno, ovo je sigurno. Mislim, ja kad sam bio mali, ovoga nije bilo. Morao sam sam da tražim gde ću da treniram, tj. Roditelji su mi odveli ovde sve na dohvat ruke i mnogo je lepa manifestacija i ovo je nešto najlepše što se događa.